pozitivna atmosfera, brdo nekih normalnih ljudi, dobrih košarkaša i moram reći da uživam. Pa mislim da mi imamo dosta kvalitetnih momaka ovde, vidjet ćemo ko će prvo da pobedi. A što se tiče Alcatraza, ne znam kakve oni imaju igrače, ali nadam se da stvarno možemo bar da uđemo u polufinale neko. Hvala tebi.